Ok, prije svega da kažem da ovo nije nikakav clickbait, već da je ovo veoma, veoma ozbiljna stvar. Tako da zamolio bih vas sve da pogledate ovaj video do kraja i da šerujete sa svojim prijateljima. O čemu se tačno radi, dobio sam par upozorenja na svojim nekim starijim klipovima. Od strane YouTube-a naravno, ti klipovi su izbrisani, ali jednostavno ne želim sebe da dovedem u situaciju da nemam drugi kanal za comeback. Tako da ukoliko slučajno nešto desi sa ovim YouTube kanalom, obavezno otiđite, znači na moj drugi YouTube kanal, imate link dole u deskripciji, lupite taj za upalite to zvonce na tom drugom kanalu jer ono nikad se ne zna. Naravno ovdje će nastaviti da izlaze klipovi kako izlaze, ali jednostavno za svaki slučaj vi otiđite i subscribeujte se na taj drugi kanal. Hvala vam mnogo, volim vas brašone sve, vidimo se i čujemo sutra. Poj!